Ovog jutra razgovaramo i o zdravom životu, o uravnoteženoj ishrani i pravilnom kombinovanju namirnica, a naša gošća je nutricionista i aromaterapeut Milka Raičević. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala. Na samom početku, ono što nas očekuje sve krajem septembra jeste festival zdravlja, na kome će između ostalog biti reči i o zdravoj ishrani i zdravom životu. Da podsjetimo naše gledalce, festival zdravlja 24. i 25. septembra. Da. Vi ćete isto učestvovati na tom događaju. Kako da ne. 12. put se obraćamo građanima, 12. put pokušavamo da im skrenemo pažnju, da moraju preuzeti odgovornost za svoje zdravlje. I ne samo to, nego svaki put stepenicu po stepenicu. Znači, naučili smo ih šta sve je zdravo. Naučili smo kako da menjaju loše navike. Zatim smo ih naučili kako da sebi naprave određene kombinacije zdravlja. A evo sada ih učimo i da mogu i da jedu i da piju, ali moraju da budu fizički aktivni. Znači, i ovog puta Beograđani će se pored zdravog načina ishrane morati družiti i na poljanama, morat će da vežbaju. Ne moramo da budemo samo u teretanama. Nažalost, činjenica je da smo sve više imamo kilograma, baš zato što smo se zatvorili u zatvorene prostore, umjesto da se otisnemo, da šetamo oko Ade ili bilo gde gde je priroda. Ne govorimo ništa protiv fitness centara i teretana, naprotiv, ali je lepo sada da iskoristimo ove letnje trenutke i jesenje da boravimo dosta i u prirodi. Poseban povod za vaše današnje gostovanje jeste priča o zdravoj ishrani. Ono što se kao informacija, o čemu se sve više govori u javnosti, jeste pravilno kombinovanje namirnica. Dakle, smemo dosta toga da jedemo, ali je važno kako kombinujemo. Gde najčešće grešimo? Pa, ona stara priča da najviše grešimo kada jedemo krompir i meso, to znači ugljene hidrate. Ono što treba da znamo, to je da ukoliko i grešimo, nije to neki bumerang za organizam veliki, ali bi trebali da naučimo neka osnovna pravila. Neka osnovna pravila kao da znamo koliko unosimo hrane, jer svi želimo da budemo pre svega vitki, zdravi, lepi. Drugo, ono što treba da znamo, to je, pored tih nepravilnih kombinacija hrane, treba da znamo pročitati etiketu kada nešto kupujemo. Treba jednostavno da znamo koliko treba da unesemo kalorije. Zato ćemo mi na festivalu zdravlja da se družimo sa našim građanima, da jednostavno izračunamo koji je njihov body mass indeks, koliko mogu da unesu kalorija. I ono što je jako bitno, evo na primjer, žene mogu da unesu u prosjeku od 1900 do 2200 kalorije. Muškarci, s obzirom da im treba više energije, od 2500 do 3, zavisno. Šta u stvari zavisno? Zavisno je od toga koliko neko ima kilograma, koje godišnje doba, čime se bavite. Nije isto da vam kažem nešto ukoliko vi radite fizički i ukoliko vi, evo sada, nas dve pričamo. Znači, ne treba nam identičan broj kalorija. Svako ima svoje navike i zbog toga ćete se družiti na festivalu. A da znate da treba da dođete, dovoljno je samo da uzmete centimetar i da izmerite struk. Ako je vaš struk veći od 80 cm, ako ste žena, i 90 ako ste muškarac, sigurno ste vi naši klijenti da nas posetite. I sigurno ste kandidat za gojaznost, bar u nekom manjem obimu. Apsolutno. Već ste u riziku faktoru za kardiovaskularne bolesti i mnoge bolesti koje možemo prevenirati. Ova tema je očigledno veoma zanimljiva i našim gledaocima. Mi imamo već nekoga na telefonskoj liniji ko bi želeo da vam postavi pitanje. Halo, dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program televizije Pink, izvolite. O, izgleda da nemamo, da se veza prekinula, nastavljamo naš razgovor. Rekli smo koje su najčešće greške u kombinovanju namirnica. Koje su najčešće greške koje pravimo kada je reč o periodu dana kada jedemo određene namirnice? Koji, po vašem mišljenju, koji obrok treba da bude najobimniji i šta da sadrži? Kako
tu tokom dana da unosimo energiju. Baš zbog toga smo i pozvali novinare na Stremen u Jakovo, baš zbog toga što smo jednostavno hteli da objasnimo da moramo da se uobročimo, znači to je jedno od osnovno, i da je doručak najbitniji. Drugo, da treba da imamo tri glavna obroka, tri sporedna, znači onaj treći je pred spavanje. Čak šest obroka. Da, ali onaj, naravno, vi imate sportiste, imate ljude koji su bolesni i koji zaista moraju unijeti taj šesti obrok, ali to ne znači da ćete vi jesti posle 22 časa kada je metabolizam usporen i to ne znači da ćete vi uzeti sad hiperkalorijsku hranu i otići u krevet. Šta je dozvoljeno da glocnemo pred spavanje? Pa pred spavanje uvijek je dozvoljeno da pojedete neki protein. Uvijek je dozvoljeno da popijete nešto. Što bi značilo? Što bi značilo, na primjer, parče mesa, što bi značilo neku čašu kiselo mlečnog napitka. Bilo bi idealna neka salata i to vam je završetak dana. Pred spavanjem možete da uzmete jedan čaj, možete da popijete flaširanu vodu, možete vi čak i da uzmete, ukoliko osjećate potrebu, i gaziranu. Ali zašto? Zato što jednostavno kada završavamo dan mi moramo da znamo da preveniramo zgušavanje krvi, a kada je ujutru počinjemo moramo da uzmemo dve čaše vode da bi jednostavno krenuli bolje u metabolizam i da bolje varimo. Imamo ponovo gledaoca na vezi, nadamo se da će ovoga puta uključenje biti uspešno. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Predstavite se i postavite pitanje našoj gošći. Ovde dodatala sam da pozdravim Milku Rajičević i da je pitam savjet za dijabetičara. Pa, što se tiče dijabetičara, oni zaista moraju da dođu na festival, s obzirom da smo i mi priredili čitav, ajde da kažem, preventivni rad, znači da izmere glikemiju. Tamo su svi stručnjaci koji su isključivo bave dijabetom i naravno bit će tu lekari, odnosno studenti koji će i dijetetičari praviti režim ishrane. Praviti svakome potrebnu ličnu dijetu i tako dalje. Ali da se vratimo sada, nekakav osnovni savjet za njih, pretpostavljam da je ipak ono veoma važno da svako od njih ima ličnu dijetu, ali nešto što bi moglo da bude za dijabetičare generalni savjet ili možda za obolele od kardiovaskularnih oboljenja. To je jako često i sve češće u Srbiji. Ono što je jako bitno, znači dijabetičar, kada bi se svi hranili kao što piše, odnosno kao što bi trebali dijabetičari, onda nikad ne bismo bili bolesni. Znači prvo osnovno je da se uobroče, drugo da unose dovoljno tečnosti, to znači od litar i po do dva, i treće da budu fizički aktivni. Njihov režim ishrane je izbalansiran tako što mora zaista da postoji određena, znači, tablica po kojoj se oni pridržavaju i jelovnik koji je namenjen od 7 do 10 dana, zavisno od toga da li imaju višak ili imaju manjak kilograma. Međutim, ukoliko vi date ovaj jelovnik, vi morate i da kontrolišete. Zašto? Zato što dijabetičar prima inzulin ili uzima tablete. Osim toga, morate da znate i komplikacije. Znači, rad sa nutricionistom je individualan i u svakom slučaju dijabetičar zna da može da pojede nešto slatko, ali da moraju da postoje šećeri koji su njima namenjeni. Dijabetičar zna da može da pojede i neki kolač, ali sa određenom vrstom zamene šećera. I znači, ono što je najbitnije, to je ne smije biti gladni, ali ne smije da budu ni siti. Puno malih i čestih obroka, to je najbolji savjet za generalno sve nas. Evo sad će uskoro nova školska godina, dakle već za desetak dana polaze nam deca u školu. Često se greši, oni dobijaju novac od roditelja, u okolini škola kupuju za užinu razne nezdrave strane, stvari nezdravu hranu. Šta mame da spreme i bake svojoj deci za školu i kako da ti obroci školske užine postanu njima i ukusne, jer obično kada se kaže zdrava hrana, svi pomislimo na nešto zeleno, neukusno. Pa nije tako, ali u principu svi se menjamo, tako da ono što je najbitnije, dete ne smije da bude gladno. Većina dece zbog straha i zbog muke neće uspeti da jedu u kući, tako da će biti divno kada bake i mame pripreme zdrave sendviće. Ja, to može da bude sendvič, da. Da, zdrave sendviće koje će jednostavno dete da pojede. A šta sadrži jedan zdrav sendvič?
sandvič? Jedan zdrav sandvič sadrži jedan namaz, kao što je puter. Zdrav sandvič može da ima i parče mesa, može to da bude piletina, može da bude tunjevina. Na kraju krajeva, ukoliko dete ne može da jede ujutro mesa, može to da bude neki sirni namaz. Drugo, može da bude čak i puter i džem. Može da bude neki, ajde da kažem, čak i eurokrem. Zašto? Zato što će dete da to potroši, ona će da bude hiperaktivno, ali morate da znate da to ne sme da bude svakodnevno. Znači, mi moramo naučiti da jednostavno ne postoji hrana koja će vas otrovati, postoji samo loše navike. Znači, jedite vi, ne odrećete se vi ničega, ali jednostavno morate da se pokrenete, morate da znate, da čitate namirnicu, da znate šta jedete i drugo, morate zaista imati meru. Hvala vam najljepše. Hvala vama. Umerenost u svemu je svakako najbolji savjet kada je reč o zdravlju. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. A na Beogradskoj železničkoj stanici o građanima u nevolji već 40 godina